Nadal zbog Leaks, bez player EU. Ne daj Bože EU. Srbija nije EU. Zato kažem ne daj Bože. Ajde, tu je kvazan, kvazan. Ide, gdje ovog Monti Kenji one granate po tome. Pa gde je bacio, meni gde je bacio. Ja nećem od ovog rakije što se zagašlja. No, da su ti rakije endure. Gdje još uvam? Gdje još uvam? Dobro, to je zivend, mislim. Aha, da, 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 da. Evo ga dali, znaš i tjeri. What the fuck? Može se puca kroz ove kutije, bre? Može. Jugo sam u tetku. Ako ti upadi desni, ja ću levo, je. Gleš, evo. Dva B mamu im jebem u pisu. Pa i tribuna. Sad. Tu je. Što da plantaš bombu unutra je nano hand. A? Tu hajde. Ide i tvoje ruje tu desu. Još kojeg su. Svađa taga, brađa. Bravo. Ma nema, ja i hajde kad se udružimo. Spreš ovom, šta će ti boti na... Gotov boss. Čekaj, Mark, da se baći je bon. Iza, rošaj. Levo, levo, ide. What the fuck, Bobby? Ajde. Mislim da se da trenuo. Vidi ga ovaj, EU. EU kurac. Sam polako, Bobby, ne se zboriš. Vidi kafu. Samaš. Kako bre? Dva raši pa šta? Pa vidi, lešam pola sada, dva naša bazi. Možda je tri. Fire
Leđa, Bobi. Šta je bio B? Jebemo majo. Ejte vamo samo dole jedan. Kaj je dole ovdje? Da, raši. Jedan je ova. Bravo. Loka je duka prdi. Pa to nije svesno. Znači čovjek svesno nije brad. Baš te prdi se. Pa da. Da jebe. Gledaj se. Kako je? Prošli dva dole mi. Gledaj. Oh, mač. Još jedan. Gore desu. Onaj s armorom. Bravo. Gledaš ti. Gledaš, ulazi. A Maček mi žešće čučno iza kutije i ustane reku na cilju na pravo mjesto, ono gledam zimu. Aj, štitite me tu tučensko. Dolazi ja opet. Ajde. Još jedan. Ajde, rule, pogodi ga i jebilo to. Ma daj, brak. Au, ja mrtav. Pedra, pedra. Ja plantam. Gdje si očiti u bazu? Bomb planted. Secure security. Nije mi išla flashka. Thank you.
Aj probaj da ih držiš tamo s one strane zida. Pa samo držimo ih jedan. Nemo da rašim. Dva prošli. Pa daj. Naša baza, pas. Naša baza. Je voltek. Paša, paša, sa ide. Još ja mačke. Kod mačke zadnji. Gdje? Ucaj, ucaj. Jebem. Ti zapao sam mišom za tastaturu. Znači, meni čudo da se ne rekao da to vađe našu balu. Miš ili fapu? Pa jebi ga, sensitivity mi je 0.8. Ja idemo na mišu. Be, idem. Ja ću isto, mi dole. Pa nas kompa. Ima te. Vidim, ajde u pogledu sam bio ovo. A vidim. Stati! Idem akcija. Aj, jedan lov. Jedan li ti mamu baš meni si? Tu je, tu je, Roman, tu je. Iza zida, možda. U hodniku. Tu će me skinu. Zadnji BM, akcija. A, stari, a. Ne, ne, skloni se, Rule. Veruj mi. Postiče vam on B, čini mi. Pa ja sam sa B. Jeta, usta. Jebe. Raku, kuzica. Kako da seremo? Ne ostane bazi, ja. Ima ih pun kure, da. Ima ih da je dobro. A danju, seri. Dva, ne. Ulazi. Opkoli. Enemy bomb has been activated. Our units have been eliminated. Kezer, ajde ih čekam. A ne možemo im onda ništa. Onda nam idu tamo u ven, ne pazimo B. Dolazi iza tamo. Jebem ti mamu arme. A daj sam! Ušao je jedan. Dva, jedan na vratima. Gdje su ušli? Ja, jedan B. Dva su B. Još dva su ovamo, da. Dva su srčni. Jedan je... Levo, reki. To odmah leva. Piko. Tamo gdje oni biškar. Joba, sve što. Tu negdje je bio. Još jedan je... Gore, kod venta, kod venta i navratimo od B. Ajde na mače. Tu je Kezer, pravo. Idi mače tamo. I ovaj zadnji je bio kod venta. Mačak, mačak, onaj je venta. Trči tamo. Vent tamo, unutar na... Hvala taj B, Kezer. Ovako, ja mislim da je tu.
dva metka. Bravo, dečko. A novi kompjuter da funkcioni se, pa... Strašan si. Da, pa jasno. Sniper check. Ima ih dosta. Ovo ne izbe nikog dola. Jedan na 2B, 2B Raki. Jedan prišao dole, a jedan iza kutu. Ovo je baš low. Sad idem. Ovo je tamo. Idem jako žepa. Nemoj veni gledati bez veze. Rule, uzel sam scope sad za middle. A ja neću. Bobi, idi iza tebe, Bobi. Tu. Iza, tamo, s druge strane. Tu ide. Tu! Aha. Mač, kaže, ova dva su bila B. Bila su dva B, jedan tagan. Malo. I drugi je tu, kada lijevo za Soundalora. Ti odi tu, baci na jedove, zadrži ih, a ja ću ih tu, ću onda kroz it. Maši, ajde. Nemoj da si mešite u mene, bola. Bobi, ne daj samo kroz vrata. Dole mački za kuće ima 1 na B. Ma ne moguće vrati. Pomoć mu, pomoć Gezer B prazno. Pa ej, da mi pomognete jebe mu. Uđi bi mi smo ono vrati. Samo da ću da ne drugi. Dva bila dobro da mi... Gori. Tagan, mater, pijen. Bravo, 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 ljubim vas u sisu, bro.